Milena Lazarević, dobrodošla. Dami, treba da se Milena poljubi ruka, zato što kad je prava dama i treba tako. Ali evo, baš apropo toga, slušamo sada i malo pre dok smo probali, pre nego što je počela emisija, i komentariše Makević i sve kolege i kaže, taj glas, taj način izvođenja tvoj, da to tako, tako prija, da je tako drugačije, da je tako dostojanstvo, da ti osetiš nešto drugačije. Jao, pa hvala, Uroše, hvala. Ja sam samo slušao njihove komentare naših momaka, oni su brutalno iskreni, znači, pogotovo pre nego što su upale kamere. A ovo je bilo pre kamera. Onda se zahvaljam i orkestru, naravno. Da, ali može li danas čovjek da zadrži dostojanstvo, da peva lepo, da se skoncentriše muziku, da, evo ja moram da ti kažem, na koga ti mene podsjećaš na... Najviše na Njegomir, merimo. A pa to je zaista veliki kompliment, hvala ti na tome. Ja sam sigurna da može, ja eto već 10 godina borim se za kvalitet. Potrebna je volja, želja, trud, a pre svega ljubav prema muzici i publika to definitivno oseti. Oseti publika, ali oseti se kod tebe baš to, kako bi to nazvali, da si dama. Znači, da umeš da pevaš, da imaš glas, da imaš svoje ja, što je sjajno. Pa to prosto... si isto osjeća. Znači, verim, evo sada, Milena, ne bude, nadam se da se ne ljutiš na mene, ali kad je gostovala Merima Njegomir, ja pitam režiju kod nas, nažalost, samo se jedan put desilo, nas će biti još prilike, ja pitam režiju, režija, je li ovo playback? Znači, ja nisam mogu da verujem da žena izvodi to tim tonom, tim... I ti, znači, ti kad izvodi, ti mene tako podsjećaš na nju, da, eto, ne znam sada da li to treba tako da se nešto poredi ili ne, ali prosto ja ti kažem, tako osjećam, tako mi se čini. Ja sam počastvovana svaki put kad me uporede sa njom i naravno da... A znači, nisam prvi koji to rekao. Ne. Aplauz. Pa dobro, znači, nije da mi se čini, nije do mene. Ali svakako, hvala puno. Pusti orkestar. Prosto, od orkestra ponekad ne može čovjek se skoncentriše, ali jako su dobri momci. Da, sjajni su, ali to tek treba s njima da snimamo jednu emisiju na ovu humorističku. Treba za zalivanje, matke. Interne fore, interne. Šalimo se malo, ali ajde kad smo kod toga, može stvarno nešto od Merime Njegomir još ovako, bilo šta, neka strofa, da čujemo neki refren, da li ti pada nešto napada. Može uvek. Evo, nek predloži Makević, ajmo nešto improvizujemo. Ajmo. Evo jedno pravo šumadijsko. Pa to, da bude veselo, evo, evo ti samo. Treba napraviti, otpevati i ovako izvesti na pravi način. Svaka čast, još ćemo slušati Milena i kako izvodiš i svoje i pesme naših vrhunskih umetnika.